Jeremy Ćolić ne prestaje da se priča u najgledanijem reality programu Zadruga 8 Elita. Javnost je i počela da komentariše da ona postala jedna jako popularna reality učesnica i da neće dugo izaći. Njen odnos sa Pejom, svi smo propratili, a moment kada je on nju ponizio, šokirala je milionski auditorijum. O njoj ima raznoraznih priča, raznoraznih spekulacija, fotografije sa Majom Marinković iz prošlosti ugledale su svjetlost dana, a javnost ostala je u neviđenom šoku kada su i pogledali te fotografije upravo zbog toga što nisu imali ni predstavu da su se poznavale ili ti da se još poznaju. Ena Ćolić napravila je neviđenu pometnju u najgledanijem reality programu i upravo zbog toga što je napravila neviđenu pometnju, javnost ne prestaje da bruji o njoj, pa tako su komentari i više nego različiti na društvenim mrežama povodom, naravno, svega toga. Dok jedni komentarišu ova neće još dugo izaći, možda bude i u superfinalu, drugi ipak komentarišu ukoliko bude imala još nekih veza, bit će to jako skandalozno. Šta nas to sve očekuje kada je ona u pitanju, ostavit ćemo svakako na vremenu da saznamo i da propratimo i nema sumnje. Zavrtila je reality oko sebe, a moment kada ju je Peja ponizio, šokiralo je mnoge, ali kažu ljudi po društvenim mrežama, ona već planira da mu se osveti za stvari koje je on uradio. A kako će to uraditi ukoliko i namjerava to da uradi, sve ćemo to ostaviti na vremenu da saznamo i da propratimo, s obzirom da kažu neki reality traje dugi vremenski period, pa ćemo i da propratimo šta će sve da se izdešava za taj duži vremenski period.